Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Ako sećaš, u prošlom klipu sam rekao da sam dobio legendary chest, sad ćemo ga otvoriti, ljudi. Klip će trajati 20 sekundi, ali otvorit ćemo ga. Evo, znači, znam da niko ovako ne otvori, evo ga ljudi. Vi ćete prvi vidjeti, ja ne vidim. Šta sam dobio? Sparki! Čekaj, skrim. Ajmo, opet skrim. Ljudi, ljudi. To je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Poz!